Kažu da je ragbi najmuškiji sport sa loptom na našoj planeti, a da su ragbisti jaki kao tenkovi, brzi kao Ferrari i probojni kao metak. To je ono što želim da doživim u ovom akcijanju. Jedini način da to postignem je da uđem direktno u igru. Zato idem na trening ragbi kluba Dorćol da premerim svoju snagu s onima koji su jači od mene. Ja sam Stefan, hajmo u akciju. Ciba, ciba. Gde si? Gde si, brate? Kako si? Evo, odlično. Treniramo ti. Evo, došao ja da probam. Rekao sam da je ovo najmuškiji sport sa loptom na svetu, pa ćemo da vidimo. Ili istina, ono, kao doživljavaju nas kao neke momke koje hoće kavgu ili ne znam. Ili se ovde praznite? Pa to je prva pomisla, ali da, ovde se definitivno praznite. Tako sam i počeo da igram, iskreno. Da. U školi sam bio ono na času nemiran uvek, ništa sad, ja nisam kao ne znam šta radio, ali sam. Da, nije te držalo mesto. Da, nije me držalo mesto i kažem psihologi, di bre sine, trenira nešto, isprazni se, trenirao sam uvek basket, onda sam prestao, ne znam ja zašto. I kao ide negde da se isprazniš i kao upoznao ovog drugara Nikšu koji je trenirao ragbi, ajde da probamo i tako to do dan danas, već 14-15 godina. Kako teče ovo u smislu to da odakle crpite znanje, kako se pripremate i pa te evo form. Kako, znači ragbi 13 smo počeli da igramo, Dorćol je osnovan 98. I 2001. je počeo da se igra ragbi 13, pa je došao prvi trener John Rizman koji je sada predsednik Saveza Škotski, na primjer, znači ozbiljna lik. Znači on je posejao seme u suštini. On je me preneo prvo znanje, bukvalno posejao seme i od tada kao the game is growing. Da. A rekao si rugby 13, ajde ono ukratko što možda objasniš, da ne kucamo na Wikipediji. Znači koja je razlika između rugby 13 i rugby 15? Prvo kao broj igrača, to je naravno. Drugo, znači u rugby 15 imaš rug out, mol, koji su prepoznatljivi elementi, znači ono kad se guraju svi jedni pa kod jedni sa drugima, pa kad se dižu auto. To ovde nema u 13. To nema, kod nas je maltene ono, kad smo počinjali da igramo ragbi, najviše smo volili ta dva elementa, da oboriš nekog i da uzmeš to loptom da se zakucaš u njih. I onda kao izbrišeš to, rak, mol, out, ta neka guranja, muljanja koji imaju 15-ici i dobiješ ragbi 13, da je više samo to kao direktno se igra i to je to. I onda smo nekako zato više i zavoljeli. A učili smo, bukvalno smo gledali utakmice, skidaš preko interneta, preko torrenta, tražiš utakmice, nemaš da gledaš, razumeš, ili sateliti u kladionici se okupimo i molimo ih da nam puste, razumeš, da gledamo. I tako učiš kako evo ga igra moju poziciju i gledaš šta on radi. Pa rugby 13 je nastao kao rebel, da kažem, radničke klase, jer mi su dozvoljavali da na severu je kao bila radnička klasa, na jugu su bili gospoda, razumeš? Da. I onda kao mi, brate, nemamo pare da izađemo sa posla, da kao gubimo tu dnevnicu ili šta god i da igramo ragbi. Dajte ljudi da plaćamo kartu, oni su im zabranili, onda kao mi ćemo napravimo svoj savez i malo kao bi menjali pravila da to bude atraktivnije, da dođe više publike. Dobro, ajde, došao sam na trening, idemo sad deo po deo pa da vidimo dokle si. Ajmo, nećemo te štediti. Ajde. Dobro, ajmo neke osnovne pokrete, šta je ono što ćemo raditi? Pa ništa, jako ti je važno da naučiš prvo kako se hvata lopta. Kod nas dobro. Je to... da ne ispadne. Kod nas da ne ispadne, znači nekad ti je dovoljno samo to. Daj da ukrotim ja loptu, idem ja kod njih i to ti je dobro. Dobro, dalje. Ali mi smo ipak malo mršavi pa mora i nešto drugo da potrebimo. Znači kako se baca lopta, hvataš je uvek tako što ti ruke ispred sebe, ispružene ispred, kao neko duplo V. Ili vole sad da učimo klince kao da jedeš pljeskavicu. Dobro. Pa onda to oni lakše zapamte. To je dupla neka. Da. Malo već. Ruke malo napred, kad bacaš loptu, ispružiš ruke ispred sebe, držiš ovako prstima, znači prsti, tako da možeš da zavučeš prstić ovde. I da možeš znači, da baciš loptu iz prstija. Dobro. Jer ljudi uvote ovako celom rukom i onda kao drvo, ovako si nekako opušteni, bab, tu ti je sve, ceo si opušten,
spuštaš loptu, može jedna noga ka tamo dobro. Da uperiš, gde bacaš. Pa, ispružiš ruke da isprate loptu. To je to. I sad kad smo u pokretu, najidealnije da tražiš loptu 100 puta. Daj, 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 da ja... Da, to sam čuo, pričate, daj, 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 daj. Znači, kad trčim, uvek ću imati 2-3 ludaka neka ispred sebe, razumeš? I ja gledam u njih da ne poginem. I onda mi je mnogo važno da moj saigrač mi priča da ja malo ne moram i da pogledam gde je da mu samo bacim. Dobro, i postoje ono pravilo da ovaj mora bude iza. Znači, ako i dodaje, treba bude ispred. Tako i treba da baciš neku ravnu loptu od prilike odnosno na sebe, da ja natrčim na nju. To je dobro. Ajmo ovako, Momire, ti će da se zakucavaš u nas, dođi Nikša, dođi Čobi. Ajde, ti ćeš da gledaš nas, ja ću ti objašnjam šta je bitno. Ajde. Prvo, prvi čovek koji ide u kontakt, gledaš gde je njemu lopta. Ako je njemu lopta na desnoj strani, ja ću da se postavim tako da ga obaram desnim ramenom. Ajde, šta je ono za lajke, znači ima ljudi da. Koji uopšte ne znaju ništa, znači ideje je da igrač... Tači da tim ide napred, tako, ovi je, ruše tako, kao u igrici. Kao obrana stojimo u liniji, on će se zakuca u nas, šta je poenta da mu zustavimo inerciju da ide u napred, da ne osvaja metre i da mu zustavimo loptu. Dobro. I naravno sigurnost, da staviš glavu tamo na pravilnu stranu da te ne udari pravo. Dobro, to se dešava nekad, kreneš kao ovako i bab on te kukom pukne i baš se ne dobro, završi. Ragbi, ajde, dobro, gledamo tako. Se, ajde. Znači, ista noga, isto rame, prvo se zaključava lopta, drugi isto ulazi gore da ga iskontrolišemo i treći mu zarobljuje noge. I onda dole ga malo ovako mu daš. Op, legaš preko glave, slobodno, to što teže da bude. Ustajemo i dvojica ostaju kao druga stvar, šta je on mogao da uradi? Da se iskobelja, šta je mogao da uradi? Ništa. Pa, da vas vuče svu trojicu i to. Da, on je, vidi, on je opasan da savi ovako kao Lignoslav, neki ume da se povuče. Ajde malo to tvrđe, navijemo za tebe. Ajmo sad jednom lepo, ajmo sad jednom lepo. Drž ga, čekaj. Ajmo, na vam, to. Jedno, dva, tri, puštaj. Jedan na jedan, šta je bitno, gde se hvata, gde se... Vataš ga, znači gledaš uvek da ideš negde oko kukova ili čak ispod znači, kukova. Znači ja sam znači, težište, demo je ili čak ispred težišta, ispod težišta. Puštaš ga u principu da ti pobegne namerno na jednu stranu, da ti znaš gde će onda ide. Spuštaš se, važno je da ti ova noga ispred. Čak ideš desnim ramenom, važno je da se od nje odbaciš i uložiš to niže, treba da mu skupiš noge i kolena i onda iskoristiš neku njegovu inerciju da ga oboriš. Dobro, a ovaj može da skoči. To ti je, da kažem, najdefanzivnije obaranje koje postoji. Imaš naravno jedan na jedan nisko, ako ide neki manji pravo na tebe, ti ćeš čučnuti sačega. I direktno. I imaš ono da ga nasadiš, brate. Dobro, ajde, momci, da vidimo to. Ali ovo ti je, da. Ajde. Op! Opa. Dobar je. Bio sam u odbrani, što se kaže, ajde ovaj, da mi objasniš malo to napad, znači to probijanje, gde mi je lopta, šta radim? Ništa, najvažnije je da loptu ušuškaš dobro, da pokriješ rukom. Imali smo neko slikanje jednom i ja kao držim, kao ajde stani, drži loptu, ja držim loptu i ovaj australijanac mi kaže, pa ti ne znaš držiš loptu, imam, ne znam, više od 10 godina ragbi, neko mi kaže, ne znam držim loptu, znači moraš kao da je pokriješ celom rukom ovako, to je najpravilnije. Dobre, da li oni... Se koncentriš na tvoju loptu ili na tvoju glavu ili na grudi, znači, šta radi? Jedino što ne smije da urade je da te udare laktom pesnicom ili iznad vrata
to jest glava, vrat, to ne smeju nikako da... Dobro, da li ti se fokusiraš da kao ih probiješ ili da što duže ostaneš u tom kao klinču? Ne, ja, moj posao je da što kraće ostanem u klinču, aha, a njihov posao je da me što duže zadrže gore, da kontrolišu to baranje što duže traje. Zašto? Zato što imamo šest napada, okon tih šest napada se trudimo da igramo što brže, da se oni što više umore, razumeš? Svaki put kada oni mene obore, odbrana mora da se vrati na 10 metara. I onda ti konstantno ideš napred, nazad, napred, nazad, znači pretrčavaš, ne znam, u tom jednom setu 100 metara za minut, ali padaš, ustaješ, skačeš, znači oni se umaraju, što brže ti ustaneš, oni manje vremena imaju da se postave za odbranu. Da li ovde imaju pozicije, znači da li ima taj koji uvek probija ili pa, ko je glavni igrač u timu, aj tako kažem. Pa imaš spine ekipe se to zove, spine kao kičma, razumeš, četiri najvažnije igrača, to je arijer koji stoji u odbrani pozadi, a u napadu nekako uvek taj koji pravi višak, znači s obzirom da jedan stoji pozadi uvek ćeš imati manje igrača u liniji odbrane nego što je njih u napadu. Aha, i onda on je taj koji probija, treba da ima i tehniku sa loptom i da ima dobar mozak, on kao povezuje igru i pravi višak, da bude. Pravi višak, da. Imaš dva baš kreativca, to se zove otvarači, sa, na primjer sa leve strane i sa desne strane, dva otvarača i jedan taloner, znači kad god izvedeš loptu, taloner čeka i taj prvi koji izvodi. A koja je batica koja uvek na YouTube-u ono ih sklanja? To su forwardi, to su stubovi. Imaš stubovi, druge linije i čep, tako se zove, znači stubovi su ti ovini najveći, njemu, to je taj što samo treba da zna da uhvati. On je uhvati, ide batica u njih, sve snage i to je to. Evo sad ću ja da probam da budem stub. Ide nikad stank, ajde. Ajde, idemo. E, dobro, sad se ja zalećem, ova moja produkcija, montažeri, snimatelji su jedva čekali da snimam ragbi jer su bili u fazonu, e, to ti da snimaš pa da dobiješ batinu. Tako da, ajde, kud puklo da puklo. Momci, nemoj da ga štedite! Carski. Drži loptu, drži loptu! Jao! Carski, bravo, carski. Dobre. A? Odlično! Ajde još jedan krug, šta ste m***li, ja istrčao bez vas. Ajde još jedan, ajde još jedan, ajde još jedan. Brig, brig! Ajde još jedan, ispuštujte, ispuštujte, ajde, šta? Tako je, bre. E, važno je, kažemo da treningu prisustuju veterani. Tako da ima i juniora, i seniora, i veterana. Ovo je jedan dobar način da se provede jedno veče. Idemo sad na pivo, a mi se vidimo u sledećem akcijenju.